Opštinsko takmičenje Pažljivkova smotra 2024. održano je u sportskoj hali u Beloj crkvi, a ciljna grupa ovog projekta su deca predškolskog uzrasta prvog i drugog razreda osnovne škole. Projekat Pažljivkova smotra, koji se realizuje u više faza, u opštini Bela crkva sprovodi telo za koordinaciju bezbednosti saobraćaja opštine Bela crkva u koordinaciji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Ovo je jedno od kola što se tiče ovih takmičenja. Ovo je, da kažem, opštinsko takmičenje. Imali smo prvo jedno školstvo gde su učestvovali sve škole uzrasta predškolci, prvi i drugi razred. Posle ovog pobednik odavde, svako iz svoje grupe, predškolci, prvi i drugi razred, ide na okružno takmičenje, koje će se organizovati u Vršcu, dalje se ide na republičko takmičenje. Znači, ovo je druga faza, organizuje se ovde u sali preko puta gimnazije i danas smo se skupili kako bismo odredili našeg predstavnika za našu opštinu na okružnom takmičenju. Cilj ove akcije je formiranje ispravnih stavova o bezbednom učešću u saobraćaju kod dece na njima dopadljiv način, kroz igru, druženje, takmičenje, kroz koje oni usvajaju nova i utvrđuju stara znanja o saobraćaju.